وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن Dženet, draga braćo, jeste boravište vjernika. Dženet je boravište muslimana. Ogromna Allahova nagrada koja lično ga pripremiv za muslimani. Ga opišav Allah, ova je nagrada, oja boravište, ova je kuća i njegov poslanik so opisi, so reči, so ajeti, so hadisi. Nakon kuje, čuje kad će ga čuje, mu zastanuje razum. Pujići se raduje, pujići nastoji i pujići se trudi. Oja njegov objašnjava hadisu kuci vo koji Allah uzvišeni veli e'adettu li ibadi esalihin. Ja sam pripremiv za moje dobre roboj ma la ajnun ra'et tija šo nijeno oko ne videlo wa la uzunun sami'at niti nijeno uvo čulo wa la khatara ala qalbi basharin niti panalo na pamet ni na razum od nekujego čujeka. Summa kale Rasul sallallahu alaihi wasallam, zatim poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao iqra'u in ši'tum, čitajte ako sakate. Fela ta'alamu nefsun ma uhfije lehu min kurrati a'junin, pa nijena duša ne znaje šog im je pripremljeno od onoga so šogo će se radujet oči. Ova je ogromna nagrada koja mi je ga očekujeme i se nadame da će uživame vonja, postanuje jasna nakon što će ga uporediš sa sve dunjalučke uživanja. Pa veli poslanik sallallahu alaihi wasallam vo njegov hadis meudi'u sautin fil dženneti hajrun mine dunja wa ma fiha. Onaj koji sluša neka se trudi da razbira dokazi, da razmišlja za njih, da razmišlja o veličini značenja. Jer poslanik sallallahu alaihi wasallam veli mesto vo džennet koji može da fati jedan bić. Pazite, bić, mi je znamo što je bić. Veli bolji od dunjaluk i sve što ima na dunija. Samo jedno mjesto kad će udriš so bić vo džennet. Zbog toga što je ova nagrada mnogo golema, Allah veli za tija koje će ga dobije, za tija koje će ga zasluži. Femen zuhzihani nari wa udhile li džennete faqad faz. Pa onaj koji će bide udalen od vatra, a vo džennet uveden, on zaista potvrđuje Allah gospodar svih svjetova faqad faz. Zaista uspio. Koji? Čuje koji će vleze vo džennet. Yeah.